Спирай, тардиря, бе. Що снимаш? Снимаш, бро. Ебач ти матър. Не, раз. Ще бе. Дойдем. Ау, брат, сад си ме заеба. Сад ми, брате, коса мокра, брате, избук тебе. И да ми снимаш папуче, ни случайно. Счу. Дойдем. Šta se, kao došli smo da snimamo, nešto, šta? Ajde, snimat ćemo kao pizzu, nešto pravimo. Jesam mnogo ružan. Jesam mnogo ružan. Znači, jesam. Šta misli, jesam bar u fokusu. Jesi lepo vidio stini, to je to. Palimo testo. Stavljamo na 200. 200 radnopravno, to je to. Ovdje imamo još jedno oruđe. Tako kaže. Tako se kaže, nema ni slučajno da si ovo... Čuti sam. Ovako, znači, uzimamo plek. Plek, se kaže. Ako se tako ne kaže, ubit ću vas. Jasno? Jasno. Ovo inače grčko masno ulje, zemsko i posle. Snimim vam. Sorry, ne trebaš da snimiš kada ovo snim. Stavili smo ulje. Snimi lepo ulje. Se vidi malo. Ne vidi? Da, vidi. Puno smo stavili ulja. Snimim vam, jesi vidi nešto ovdje? Ajde, uzet ćemo neko testo, nešto ovo, nešto ovo, kao paradajz i... Salamu nismo uzeli, čekaj. Idemo v tu, how to napraviti pizzu. How to napraviti pizzu v tu. Pošto smo već snimali, ali tako, tako je. Da ti pokažem kako se pravi pizza. Otvoriš ovo. Šta je bitno? Jedno testo uzmeš. Lijepo me snima, nemoj izavio, šalim se snima. Au, malo puklo testo, nema veze. Au, jebe ti telefon pao, nije moj, hvala Bogu. Se da me ubiš posle ovog klipa? Ne, to je to. Gledaj vama, približi se malo. Samo malo da se vidim ja i testo. Znači, stavljamo ketchup, znači na... Au, on je otvoren. Ej, jebem ti ja. Daj mi ovaj otvoren. Ketchup na pizzu. Dalje. Uzmeš sir, brate. Uzmeš sir polimark. Šalim se, nije polimark, nemoj da vam neko mazoči s njim. Mačkavalj. I, gledaj se do. Ceo na pizzu, ceo na pizzu. Snimi ovo, malo se približi. Ceo na pizzu. To je to. I, zadnje, staviš, brate, kako se otvara ovo, brate? Staviš malo, samo da ima da se uzmeš jedan dio. Pizza. Pizza je gotova, nema šta. Pizzu stavljamo u prethodno zagrijanu rirnu. Sada čekamo 10 minuta. Ok, naša pizza je gotova, malo se približio, treba se približio još. Ne, do ja. Naša pizza... What? Što je ovo? Kako smo... Snima, kako sam ovo napravio? Kako sam doktor, nema šta, brate, nema šta. A ti smo stavili paradajz, nema veze, buraz. Daj što ćem da uzem, brate, pizzu, brate. Wuuu! Ovo je vruće, a? Je vruće. Lagano, pizza gotova. Znači, pizza je gotova, iskreno, jeste, jeste. Ali ja sam kupio gotovu pizzu, tako da možda pogledamo ovdje. Malo je ovdje nered, ali jebi ga. Šta? Zvrko? Zvrko, otko ti jebote? Zjebao, ovo zvrka stvarno. Jeste, ima na glavi šaru, brate. Čekaj, zvrko, će poletiš. Zvrka će za Svetog Iliju da ide pod lonac. Challenge, volim te zvrk. E, a neće više te maltretira, ideš kući, pa ćeš tamo, a? Ideš, odaj moj kući. Vraćamo. Se vraćamo nazad u igru. Jeli, ne ozbiljno, se vraćamo, se volim. Okej, ovo ćemo da podložimo. Znači, prvobitno, stavit ćemo pelet, ali... Realno nisam se ni pripremao za ovaj klip, tako da se nisam pripremao. Stavljaj šišku na glavu. Stavljam puka na glavu i cepam dalje, znači. Znači, tu smo stavili ketchup.
Idemo dalje kroz misiju našu. Sljedeće što idem na red jeste salama. Dobro, ja sam ovako držim salamu, tako moj drže. Evo ovako. Malo se ti približi kad radim, dobro. Stavit ćemo ovdje salamu. Ovdje. Tu. I ja jednu u sredinu. Može, brate. Može. By the way, ako niste do sada lajkovali klip, obavezno to uradite, ne znam šta čekate. Rokamo jako do 2K. Kakvi 2K buraz? 3K, rokamo jako do 3K burazeri moji. I dalje imamo Paradise buraz. Zajebavam vas, nisam toliko lenj i toliko retardiran. Snimi ovdje, se lepo vidi, čekaj, baš ga ono. Lepo se vidi. Ali pre toga stavit ćemo peperoni. Lagano, jer lagano, brate moji. Jeste. Znači, stavljamo peperoni. Opa, nisam rekao. Imamo i crne masline imamo, znači, da li verujete li to? Sad je pitanje, da li da stavimo paradajz sada ili kasnije? Ja ću reći, prvo ću stavimo kačkavalj, pa onda paradajz. I onda, posle, bišu, šans. Onda posle ovo sranje stavljamo od maslina, tako će biti grmilica. Znači, šta sam rekao, stavljamo kačkavalj. Au, kako ću se dobro sredim, brate, moj. Skunim ovaj deo. E, braće moja, morao sam ovaj deo retardirano izgleda, znači stavit ću ga ovako, znači što ovdje ima ketchup, znate. Pošto neću sav kačkavalj da istrošim, tako da ću na pojedinim dijelovima ujebat. Tako da ću na pojedinim dijelovima ovako staviti samo celo ovo. Okej, snimi vamo malo. Znači, rendamo kačkavalj, stavi na mene. Iskreno, ja više volim da rendam kačkavalj prvo, a ne da ga rendam odmah na picu zapravo. A ne sad da se ja tu nešto čmarim, nešto da rendam na ovaj, kako se zove ona dioda, brate, da rendam na, ne rendam u tepsiju, šta već, nego ama ja na picu rendam, tako je najbolje, verujte mi. Okej, sad. Se ugasio? Da. A? Ali sam opušno. Sad vi mislili da je ovo gotova pizza, e nije, imamo buraz, nije gotova jer imamo ovo. Pizza još nije gotova naravno, da malo snimimo ovako, lijepo se vidi. Znači pizza još nije gotova, iako izgleda do sad dosta solidno, znači evo. Stavljamo ovaj paradajz i onda šampinjon, ne, to nisu šampinjon. Jo, zaboravio sam šampinjone da kupim, nema veze braći moja, drži ovo. Povratna, ono ko u futbolu. Stavit ćemo ovako ceo komad, zato što tako iskreno lepše i zdravije to lol, zdravije kaže. Okej. A još jedan, a? Opa, ispade. Jebeš ga. Ispade i stavit ćemo, znači, glupa ne glupi. Snimi vam. Snimi lepo masno da se vidi. Čekaj, malo skloni ovo. Dobro, valjda se vide da otkud znam. Znači, malo su manje masline, iskreno. Evo, vidite koliko su. Znači, malo su manje. Šta ja znam? Ja mislim iskreno su ukusne. Pišite u komentarima ako su ukusne. Ok, stavit ćemo ovako. Da provamo. Dobre su, brate. Znači, dobre su. Ajmo i ovdje. To će otprilike za ovu našu pizzu. Da ja snimim kako izgleda. Znači evo ovako izgleda. Zapravo sve kad se uredi. Kad se napravi zapravo. Nisam stavio šampinjone, ali nema veze. Ovo stavljamo direktno u rernu. Zato što smo mi profi ljudi ipak. Snimim vamo. Znači, čekaj. E, to je to. Znači, čekaj ovo da stavimo ovdje. To je to. Ovo je u rernu i mi sad čekamo par sekundi, ne par sekundi, lol. U stvari vi čekate par sekundi, a mi par minuta, tako da, ajmo. Ozbi, desi. Okej. Pizza je gotova. Oli, snimi, molim te, brat. Ovo pršti, brat. Realno, brat. Ovo je najjače nešto. Pa sam rezim, je li ovo masan kačkavalj kao šta? Znači ovako izgleda pizza. Jel' tako, bro?
Jel tako, bro? Ti me sad snimaš odavde, tako? A ja snimam odavde. Ja snimam odavde, a ti snimaš odavde. What the fuck, bro? YouTube's live, šalim se, bure. Zaboravio sam iskreno da stavim origano. Opa, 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 opa. Zaboravio sam stavim testo. Testo. Origano. Ali stavit ću ga sada. Iskreno, čekaj, bolje. Šta se mrdaš tu? Sad je bolje iskreno da stavim origano. Zašto? Zato što kad previše se osuši, brati. Šta ja serem, brate? Šta ja serem jebenom životu? Ništa nisam postigao u životu, kurac sam go, brate. Jebi ga, ono ja skočim posle. Neću sada skačem, neću da se veći u kurac. Okej, kad su gotove naše pice, snimi vam. Au. Aaaa! Vruće, mamu mu jebem! Najzbiljnije, jako vruće. Kuhinja mi je u haosu. Kuhinja mi je u haosu. Evo ovako, ovdje imamo jednu picu. Jel' tako? Znači jednu picu. Ali, doktor. Pre svega doktor. Imamo i drugu picu. Ne seri, buraz, gledaj ovu, brad. Ne seri. Ne seri, buraz. Gledaj ovo. Si žedan iskreno, jesi, brad. Šta lupiš? Nazmo, ovo je iznad klipa. Ma ne. Zajebavam te, buras! Stavit ću te u klip! Puši, kur! Au, bre. Nema veze, lagano. Au, ovo je mnogo tvrđe, bre, iskreno. Ajde, vamo sa mnom, bre. Prati me. Me pratiš? Mala, ti si. Bejeta. Idemo, gledamo Pinkove zvezdice. Zato što tu... Neće, mamo, mamo, nered. Idemo gledamo Pinkove zvijezdice, zato što je tu moj brat Sergej Pavić, iako ga ne znam. Ali zna ga je moj drugar, ali to nije bitno, tako, tako je. Ovamo, a? Ovo volim se loše vidi iskreno svjetljenje, a? Da, bre. Malo. Malo više. Ajde, Danice, čuti više! Snimi Danicu! Ajde, Danice, čuti više! To Danica? To Danica? To Danica? Ko je? Reci, neću te snimati. Ne znam kako se. V. Vera. Kako zove, bre? Aj, čuti više, Vera, jebem te usta, bre. Starina, Tina. Ti, Tina? Čuti ti. Ej, evo ga, brate, znaš ko je ovo? Ovo je pored. Radisaljev, nije Radisaljev, ovo je, znaš ko je? Znaš ozbiljno? To je što je sa Barbie Afrikom. Šta je radi? Znaš ko je Barbie Afrika? On je s njom. Ne, pokaži ti posle. Ono što je mene muvala. Moramo cijelu ovu zastavu da prenesimo. LOL zastavu, a teleskop. Ljudi moji, znate koliko je ovo koštalo? Cijelo bogatstvo, najzbiljnije. Šali se. Ali ovo je prda, košta nije da fleksam, ali... Znate, jesi vidio nekog iskreno da fleksa lampom, bret? Pa to je jedino ja, debil, bret. Okej, vidjeli ste kako pizza izgleda. Ajde, sjećemo. Au. Inače, ovo se čuje tanjir. Samo da se zna. Okej, pizza se zapravo ohladila, brate. Znaš? Znaš? Vrde, vrde. Šta ti smiješ tu u pozadini? E, iskreno ima dosta svega, brate. Ajmo na drugu. Inače, ova druga... Da, znači ova je malo tvrđa. Iskreno, sve na mene. Nemojte nikada da kupujete najiskrenije, vam kažem sada. Nemojte nikada da kupujete gotove pizze, zato što nisu nikakve. Nikakve, bukvalno. Znači, ovo je gotova pizza. I vidite kako je tvrda, nikakva. Nije zato što sam ja loše ispekao ili rerno loše peče, nema to veze. Opa. Evo vidite. Znači, bukvalno neću dalje ni da sečem. Da lovo sam. Ma neću, nema potrebe. Okej. To je to. Ajde prvo krenemo s ovom pizzom, a? Uzmi ti prvo parče. Uzmi slobodno. Uzmi prvo parče, brate moj. 100%. Krenulo se lepo vidi. Au. Okej. Ajde prvo da provam ovu pizzu. Opa, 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 opa. Ajde ovako ćemo, nema veze. Ajde, chief. Znaš što je chief? Ajde. OMG. Bravo, glupane, ajde. Dobre. Ajde, a? Gle, rođena. Ne seri. Kako ti pizza, iskreno? Realno. Brojati nešto. Super. Ne, odmah sad, najzbiljnije pričamo. Iskreno. Smanjimo ovo. Pizza je ekstra, najrealnije pričamo. Ajde, probamo sad
ovu, ovu, uzmi drugu. Uzmi, ne vezi što je ovako velika. Ovako samo spljošti, brate, razumeš? Ovako. To. Čih. Čih, braće moje. Prijetno ako vi gledate i jedete. Mamu jebe mila Balenciagu. Balenciaga hoodie. Znaš koliko te košta? 1000 eura. Dobro nije. Možda 700 eura. Ova pizza, tvrdo testo. Ček, mora probamo. Samo malo. Znači testo. Testo. Mora probamo kako se čuje. Au, brate. Ne valjam, to je to. Kraj klipa. Seci, bure. Seci sve, brate. Seci.